Dobrodošli. Vidim da ste krenuli sa ovom temom koja će u utorak postaje aktualna, tako? Da. Znate li vi za to? Ne, kažite mi. Otvara se spomenik Draži Mihajloviću tamo gde mu je kuća bila. O tome i o tome hoću da... Ajde o tome. Evo, pričamo o filmu Heroi Halijarda. Ja bi taj film nazvao jednim filmom pomirenja, filmom ljubavi, prema jednom slikom srpske porodice. A ja, evo, ja znam iz svog slučaja da su takve porodice bile dominantne u tom periodu. Kako koja vojska prođe, ona tako jednog sina uzme. Pa su jedni bili u jugoslovenskom vojsci u otadžbini, a drugi su bili u partizanima. Jedan i drugi pokret, evo, mogu sa vama da pričam o tome, su antifašistički u svom nastajanju. Da. I, i sa te strane imamo jedno istorijski deo ili gap kada smo u stvari pokušali nekako da sklonimo to sa strane, ne bili procesuirali nešto drugo. Ali evo, recite mi vašu primisao o filmu Pomirenje između dva antifašistička pokreta. Sinoć sam gledao taj film, bio na promociji. Znate, on govori upravo o ovome o čemu vi govorite, kroz neko iskustvo jedne porodice, kako se, šta se dešavalo sa spasavanjem onog velikog broja američkih pilota. I to bi možda moglo biti povezano potom, pošto znam da će nam razgovor teći. Samo vi vodite razgovor i povezano. Ja sam vas inače pozvao da vam kažem nešto. Ja sam vas gledao u jednoj emisiji pre nedelju i po dana. I bila su tu još dva sagovornika i meni se način kako vi ste... imate sve titule da bi to i pokazale, ali meni se ljudski, sa onim što znate stručno, to jako dopalo. Tako da slobodno pričajte, ja ću da vas pratim. Da, hvala veliko. Dakle, reč je, kažemo, o iskustvu koje je u svim porodicama, isto našim porodicama, srpskim, u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, čitavoj Jugoslaviji tadašnje, naravno, pre svega Srbiji, postoji. Dakle, to nekako... nekako prihvatanje strane koja vam se u tom trenutku ili nametne ili je vi propoznate kao ono što vam je najbliže. Ovaj film govori o tome, istovremeno apostrofira, a šta da to mi nismo uradili, kako bi nas tek onda tretirali ovi koji nas sada preko okupacionog komandanta koji je ovde prisutan u liku ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, kontroliše i upravlja našom državom i tako. Ali da, ja nisam političar, pa bolje da to ostavimo sa strane. Dakle, ja sam autor skulpture, spomeniku Draži Mihajloviću, koji će biti otvorena u utorak 17. u 17 časova. Tamo da je nekada bila njegova kuća, tu su drugari iz naše Drine. To je jedan interesantan pokret, ekološki. Opet je vezan za sve ovo čemu pretpostavljam da ćemo danas govoriti, jer on govori o Drini kao reci koja protiče sredinom Srbije. Znate, koja nekako prosto grli i jednu i drugu obalu te iste Srbije. Dakle, Dragoljub Draža Mihajlović je bio čovek koji je prvi ustao protiv fašizma. Znate, teško je kao teoretičaru, nekome kome je filozofija bliska, da proglašavam fašizam nekim apsolutnim zlom. Najveći socijalista je postao fašista, Benito Mussolini, zato što je fašizam, ali o tome ne trebamo sad davati predznak pozitivan, je u metodološkom smislu najviši stepen kvaliteta nekakvog. Taj kvalitet možda se pretvori u apsolutnu negaciju. To je filozofija. Treba je gledati sa svih strana. Isto tako treba gledati i ovo što pretpostavljam da će biti tema našeg razgovora sa više strane. Još jednom samo u našoj Drini, to je pokret, dakle, koji na prvi pogled je samo ekološka, nije. On je pre svega humanitaran. Evo vidite, i ovo je iskorak. Iskorak u objedinjavanju, u pomirenju između pobednika i oni koji to nisu bili. Evo, ja moram da vam priznam, ja sam za domovinu s Titom. Jesam, ozbiljno. Ali evo, posle ovog filma koji mi je približio jugoslovensku vojsku u otadžbini i ovoga što je uradio glumac koji će doći posle ovoga, zove se Vujović čovek, igra jednu istorijsku ličnost, čoveka koji je bio poreklom Hrvat, a u stvari je bio na čelu te vojske. Zvonko, ja sam Zvonka poznavao, znate, lično. Dok sam živao u Americi, on je u jednom trenutku došao čak iz Kalifornije kod mene u Boston,
pa smo imali priliku da razgovaramo. Bilo je reči tada da se pravi skulptura koja će biti u funkciji spomenika. Ja se ne bavim spomeničkom skulpturom. Ja se bavim svojom intimnom skulpturom koja može da bude u funkciji spomenika, kao što je to slučaj sa Dražom Mihajlovićem sada. A Zvonko je došao, jedan sjajan intelektualac, i rekao mi da bi oni želeli, da bi Vojvoda Đujić želeo to. Ja sam 2. augusta 1991. godine otišao u Gary u Indijani, susreo se sa Vojvodom Đujićem. On je znao da sam ja iz obaveštajnog sveta te pozitivne zemlje koja je tada bila pozitivna u smislu zakonodavstva. I upoznamo se... Na koju zemlju mislite? Molim? Na koju zemlju mislite? SFRJ, Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. Znate zašto hoću da izgovorite? Zato što svi oni koji nekako eto sad plasiraju ovu vrstu emocije, a to je prema tom pokretu, nekako negiraju tu i takvu zemlju, apsolutno. Pa negde, kada je pomirenje u pitanju, dajte da se mirimo sa onim svim što je bilo dobro svuda, a da negiramo sve ono što je bilo loše. Ili da apostrofiramo i sve što je bilo loše, da to znamo. Đorđe Kadivić u jednom filmu dokumentarnom rekao, znate, to je bila velika ideja, ali smo mi bili mali. Svi. Svi su bili mali na teritoriju te zemlje južnih Slovena. Kaže Vuk Drašković, to je bila jedna velika zemlja, samo nije imao ko da živi u toj zemlji. Pa Vuk Drašković... Mislim da je slična ideja, ali nećemo da pričamo o Vuku, nije ovde. Dobro, hoću ovo da vas pitam. Da mi neko ponudio da pravite Titovu bistu sada? Da li bih ja radio Titovu bistu? Ne bih, je li urađeno veliki broj Titova. Ja u ateljevu imam... Vi ste radio atelje, ima poznatih umetnika, čak i velikih umetnika, a pročitao sam negde, radili ste uvećanje tih skulptura na monumentalne... Jesam, recimo, moj profesor Živković, Mijedrag Živković, je pravio Kadinjaču i studenti tada odseka vajarstva Fakulteta primenjenih umetnosti su realizovali njegov projekat na Kadinje. Tada smo se mi susreli sa predsjednikom, sa maršalom tadašnje Jugoslavije i bili na večeri sa njim i bio to zanimljiv događaj, znate. On je tada već imao probleme sa nogom, ali je našao dovoljno vremena i dovoljno snage da sa nama razmeni nekoliko reči. Dakle, jesam se bavio, jesam uvećavao skulpturu, recimo Džamonje. Pa zamislite tu koincidenciju, dolazim u Rusiju i pozivam u Akademiju hudožestva, to je Imperialna akademija umetnosti njihova, i Zurab Cerateli, Konstantinović, kaže, znate, mi smo na tom prezidijumu odlučili da vas primimo, pa rekao, ima li koga iz Jugoslavije osim mene? Kaže, ima. Tu je i Džamonje. Dakle, Džamonje, ali ne kao predstavnik Jugoslavije, već kao predstavnik Hrvatske, a ja kao predstavnik Srbije. Posle sam ja Čemerskog Makedonca, slikara, sjajnog čoveka i slikara, predložio i on je postao član. A inače, pre svih nas u toj Imperialnoj akademiji bio je Vučetić, onaj što je uradio ogromnu skulpturu, 220 metara visoku, to je bilo čudo tehnike, i sada je to gotovo tehnički nerešiv problem, gde je mat rodina poziva, to je ona sa mačem uzdignutim i tako, dole pored Staljingrada, gde se ta velika čuvena bitka desila. Kratko mi sam odgovorite. Dopada, ne dopada ova bista pored železničke stanice? Ne. To je zastrašujuće. Dobro. Idemo dalje. Rekao sam malo pre da ću da pričam sa vama i ostadok bez dobrog glasa, ako je bio ikada dobar. Rekao sam da ću da pričam sa vama kao čoveka koji može da razume mnoge strane i može da sagleda ovu situaciju sa različitih strana i bolje razume od mene svakako. Ja sam počeo za ovo da se interesujem sada kada je već sve otišlo do ovde gde je. Kako gledate ovu situaciju Palestina-Izrael? I kako gledate uopšte situaciju da u bilo kom delu sveta, ovdje gde su se menjali, gde su išli ljudi, ono, neko kaže ovo je moja zemlja, ovo nije moja zemlja, imam pravo da se vratim na ovu zemlju ili nekome okupiram zemlju? Ja sam slušao vaš razgovor prethodni sa ambasadorom Palestine, koga inače poznajem, isto tako koji je ambasadora Izraela. Znate, ovdje je reč o jednom čudnom procesu koji u svetu vlada, a to je proces za potrebom eutanazije
civilizacije. To je zastrašujuće. Mi stvarno vršimo eutanaziju civilizacije. Objasnite. Pa evo, ubijamo se međusobno. Nestaju ono što su bile tradicionalne, suverene države. Smišlja se nekakav novi projekat kako će svet izgledati. Nedavno je bio kongres filozofski u organizaciji profesora Lukića i Srpsko filozofsko društvo u Gruži. Ja sam tamo imao svoj referat koji je govorio o tome da globalisti sada više ne insistiraju da taj globalizam bude na planeti Zemlji, već unutar planete Zemlje. Dakle, pacovska jedna potpuno mentalitet, potpuno ideja pacovska da se živi unutar planete zato što tehnologija već pokazuje da nam sunce nije potrebno, znači unutra ćemo imati dovoljno svetlosti i hrane. To je već davno započeto, još za vreme hladnog rata. Kalifornija, mnoge zemlje, mnogi bogati ljudi su sebi napravili na nekoliko stotina metara pod zemljom skrovišta od potencijalnog nuklearnog napada. Dakle, to je ono što govori da naša civilizacija, onako kako mi poznajemo, stvarno se kreće ka nekom završetku. Ja se nadam da će priroda pobediti čoveka, jer ovo stvarno nema smisla. Ali tako izgleda sada. Da, mi sebi dozvoljavamo, evo ja, na primjer, kao voditelj, da nekako me ponese razgovor i odem u smeru u kome ne bi smelo. A kada vi, kao neko ko razmišlja o tome ko je pre, ko ima pravo, kako da gledamo sada na ovu situaciju i kako bi mogla uopšte da se razreši situacija Izrael-Palestina? A vidite, treba objektivno gledati na situaciju. Vi znate da sam se ja bavio poslovima koji pretpostavljaju saznanja, ona koje se čuvaju. Jel da vas pitam, samo izvinite što vas prekidam, pravnik, državna bezbednost, umetnik, akademik, doktor, šta vam bi? Kako ste krenuli taj slalom? Otkud u tom smeru? Pa vidite, to govori, znate, to baš nije mnogo ohrabrujuće. Ne, ne, ne. To govori o neurologiji, neurologskim nekim poremećima koji su sigurno kod mene postojali i ta, ne znam, ta inicijacija ulaska u svet odraslih ljudi kod mene je bila eruptivna. Onda još nešto, sporo sam učio. Pa meni je trebalo mnogo vremena da shvatim da ne postoji zemlja koju sam branio. Ja sam, u stvari, da postoji jedan potpuno novi sistem koga treba ponovo stvarati. Ali sistem koji će biti na normama, prirodnim normama formiran, a ne na ovim veštačkim. Pitate me za ovaj sukob, reći ću vam. Ja sam i onda, kad ste to vi gledali, odmah rekao da je reč o briljantnom obaveštajnom podvigu, akciji, gde su Izraelci naterali, na neki način, naterali pod navodnim znacima, Palestince da napadnu državu Izrael koja je višestruko, mnogostruko snažnija od njih i da je proizvod svega toga da su bili iznenađeni. Znate, ne treba podcenjivati ni nas profesionalce iz te oblasti, ali uopšte narod, nikoga ne treba podcenjivati. Naravno da je to bilo orkestrirano od strane obaveštajnog sistema, jer to nije samo jedna obaveštajna institucija, nego čitav sistem koji Izrael poseduje, koji mora da poseduje da bi opstao u okruženju u kojem se nalazi. Dakle, sada već imamo rat koji će najverovatnije biti završen, to nije pitanje, ali da malo preskočimo sada ovo analize. Samo pot pitanje koje sam možda shvatio, možda sam pogrešno shvatio. Da. Vi hoćete da kažete da su obaveštene službe znale? Obaveštene službe, pa molim vas, to je apsolutno jasno. To ne smete čak ni da pitate. Pa moram da pitam, jer kažu da nisu, da su bili iznenađeni. Hvala vam što pitate, ali ja prosto želim da taj bezbednosni nivo koji mi formiramo na ovaj način u razgovoru i o ovoj temi i o mnogim drugim koji se neposredno nas tiču. Malo pre ste sa Dajkovićem govorili o Kosovu i o Crnoj Gori. Pa molim vas, sve je to rad. Usiljeni rad obaveštenih sistema. Onih koji nama ne žele dobro, žele svojim saradnicima, nekim drugim državama dobro. Svojim ideologijama. Dakle, ovo što se dešava dole, Hamas je jedna mala organizacija u poređenju sa čitavim sistemom koji Izrael poseduje. Onda treba pogledati kartu razvitka Izraela od 1948. godine do sada. I veliki je to uspeh,
upravo za taj obaveštajni sistem. Ja sam imao prilike da slušam neposredno Kedmija, njihovog šefa, šefa jednog od delova sistema obaveštajnih sistema Izraela u Moskvi, pošto sam vrlo često tamo. I u stvar, a prethodno sam ga upoznao ovde u hotelu Intercontinental, on se više ni tako ne zove sada, mislim da se i sad neko Plaza. Novo ime dali, ali bila je jedna delegacija njihova, pa su i mene pozvali da budem prisutan. I znate, to su ljudi veoma elokventni pre svega, ali veoma obrazovani, višestruko obrazovani. Nekada se drugačije razmišljalo o pripadnicima za zaštitu, pripadnicima službe za zaštitu ustavnog poretka. Kad sam vam rekao, kad sam onako sebe malo napao, zbog čega sam ja tako išao, pa nisam ja bio samo jedini krivac za tu neurozu iz koje je proisteklo ovo, mada tamo postoji još činjenica koje neću da vam otkrijem, jer biste onda stvarno rekli pa ovaj nije čitav. Ali u svakom slučaju, dakle, svi ti pripadnici tog sistema za zaštitu ustavnog poretka iz tog vremena, svi ili većina ili dobar deo izabranih su bili, završavali sve ono što je bilo neophodno, učili sve što je bilo neophodno da bi mogli da se suprostave takvim monstrumima, mastodontima, kao što je recimo Mostac sa ostalim sistemom ili kao što je Chatham House, je niko ne naziva obavještajnim sistemom, Chatham House je svaki građanin Velike Britanije ponaosob, kao što je Vatikanski sistem obavještajnog karaktera, svaki katolik ponaosob. Naravno, mi smo često razmišljali sa nekim, mi tu mislim ne samo ja, nego predstavnici službe, sa predstavnicima naše crkve da eventualno napravimo i ponešto što bi ličilo na odbrambeni sistem. Nije bilo potpunog razumevanja i konačno ta država se ipak raslojila u ovih sijaset balkanskih malih država, državica koje više i nemaju integritet. Nekako, čini mi se samo da je nekako lakše napraviti taj odbrambeni sistem u kada je neko vođen ideologijom pozitivnom ili negativnom, ali ideologijom da brani svoju naciju. I evo mi vidimo da ovoga puta Izraelci ne mogu da nađu karte da se vrate, kuća, zemlja je u ratu. Čini mi se da smo mi bili nekad i u drugim situacijama. Dobro, hoću da vas pitam ovo. Često ste u Moskvi i imate sada i nekako pogledi sa te strane, a obzirom na ovo što ste nam rekli o službi koji ste pripadali, kako sada gledate na poziciju Moskve? Evo, kaže se da će čak i predsednik Palestine ovih dana otići u Moskvu. A koliko Moskva ima uticaja ovoga trenutka i kako ovo utiče na situaciju Rusije-Ukrajina? Vidite, pa samo jedan korak unazad. Može, izvolite. Znate, za vreme Drugog svetskog rata, s čime smo počeli naš razgovor, u tom odbrambenom ratu koji je Sovjetski savez vodio, pojavila se potpuno ne fašistička samoorganizacija Benderovci, nego nacistička. To je jedan drugi vektor zla koji se može pojaviti među ljudima koji stremi eutanaziji civilizacije, uništenju civilizacije kao takve, stvaranju neke nove. Mi sada smo svedoci stvaranja satanističke civilizacije. Ali kada je u pitanju Ruska federacija kao takva sada, ona se upravo bori protiv tog satanizma u ime čitavog sveta. To je neprikosnoveno. A što se tiče... I da to podvedem pod vaš proruski stav, mnogi bi se zakljeli da se ne slažu sa vama ovoga trenutka. Da. Vidite, teško je reći o rusofobiji, jel? Da. Ili rusofiliji, još bolje. Kad sam ja u pitanju. Dobro. Postoji rusofilija. Ja jesam ruski nastroje, ali molim vas, ja sam pre svega pravdofil. Dakle, neko koji je zaljubljen u pravdu, pa tek onda u ove delove sveta. Samo kao deskripcija. Postoji jedan američki, odnosno engleski pisac, Tim Marshall. On je bio savjetnik predsjedniku Clintonu u trenutku kada je onaj odred ruskih padobranaca otišao iz Ugljevika u Slatinu, tamo gde je aerodrom u Prištini.
uzbuna je bila u Beloj kući. On je prvi stigao u Beloj kući u pola noći ili posle pola noći, posle njega je stigao Clinton i pitao, pa o čemu se radi? Šta se desilo da je ovako ovolika uzbuna? Maršal mu je samo odgovorio, kaže, gospodine predsjedniče, Rusi su se vratili na svetsku scenu. Dakle, zamislite kako jedan događaj može da poremeti odnose u svetu. Ali ovo, zbog čega ovo sada govorim? Zbog uloge Ruske federacije u situaciji o kojoj sada pričam. Ruska federacija apsolutno ima uticaj na situaciju koja se dešava na Bliskom istoku. Nažalost, oni se ne mogu neposredno uključiti u rešenje tog problema, jer je taj problem već ostavljen Izraelu na rešenje. To, nažalost, Palestinci moraju da shvate. Pa čitava ta Gaza dole, taj Beograd, ne sa 2 miliona stanovnika, kao koliko ima Beograd. Se slažete, samo to, 360 kvadratnih kilometri, 6000 kvadratnih, a Beograd je 350. Znači, to je to područje Beograd. Neki pokušavaju to da smanje minimum, ali to je to područje, malo, naravno. Vidite, oni nemaju kuda da idu nego da se isele u Egipt. Pa je li onda, evo da vas pitam, pošto nemamo puno vremena, ja ću vas zamoliti da dođete još jednom ovde kod nas. Naše vreme je ipak definitivno, a imamo još ljudi. Je li po vama... Prvo, da li, evo, po svim informacijama koje imate, možemo da nasutimo bilo kako da se ovo sad završi, da vas ne pitam za Ukrajinu i Rusiju, to je sad već, prag tolerancije se menja. Čim sledi veći bol, mi ovaj niži zaboravimo. Završit će se apsolutno pobedom Izraela. Znate zbog čega? Ja sam slušao kolegu... A je li onda bilo pametno, i čak i od tih militantnih organizacija Hamasa, da započne ovako? Ma nikako. Ali gledajte na šta se oni, upiru, šta oni misle da je na njihovoj strani međunarodno pravo. Pa međunarodno pravo nije skup zakona. To je skup preporuka, pravila kako se ponašati bez ikakvih sankcija. Odnosno, one koje jači određuje sankcije onima koji su slabiji. To je situacija u kojoj se sada nalazi. U toj situaciji međunarodno pravo kao pravni sistem ne postoji. To je, znate, kao oni organizacije Ujedinjenih naroda, pa vidite da oni sada služe NATO-u, najgorom sistemu koji je ikada smišljen, koji bez razloga postoji NATO. Hoćete nam doći ponovo? Hoću. Tek smo započeli, a ništa, nismo istigli toliko, ali evo iz režime kažu toliko. Kako kaže ovaj iz ovog filma, ali u jednom drugom mestu, kaže, godina prođe, dan nikako. Da, veliki glumac. Veličanstven. U filmu je bio, dočekali smo ga na bini, iz bolnice došao, dočekali smo aplauzom od 15, 20, pola sata. Da, nikako da mu izgovorim ime. Lavušević. Da, tako je, veliki. E, ja moram nešto da vam kažem. Dočekali ga, bio je tu i Pera Božović i tako dalje. Velike uloge su ostvarili, a i stvarno su svi. Ja mislim da je ovaj film dobar i po dobroj podeli uloga. Ovaj gospodin koji dolazi sada u moj studio je meni, uopšte ga ne poredići s ovim drugima, van serijsku ulogu odigrao, a to je gospodin Radovan Vujović, glumac.